contre, tu les vends pas, parce que si tu les vends, on va faire un peu. Nema, broda. Жечь просто. И тамо е ваша просторија исто. Вози тамо. Šta ti piše? Ne piše na srpsku. Ne piše. Ti pišeš što hoćeš, daj da ga... Ne razumemo. Loš teren. Nismo Srbi, nismo mi, bre. Stegni malo, ja bih gledao.